Nalazimo se u dečijem dispanzeru i sa doktorkom Angelinom Kostić-Gavrilović govorimo o, čini se, uvek aktuelnoj temi, a to je imunizacija. Doktorka, koliko se Aranđelovčani odlučuju da vakcinišu svoje dete? Jeste, to je u poslednjih godina postala aktuelna tema, nije to bila tako aktuelna tema nekad ranije zbog tog antivakcinalnog lobija koji prosto nema naučne osnove za ono što radi. Imunizaciju u ovim uslovima u kojima mi živimo i u dosta dugom narednom periodu će svakako biti aktuelna, jer je ipak imunizacija postigla nekakav civilizacijski napredak u eradikaciji nekih infektivnih oboljenja. Od infektivnih oboljenja se ipak mnogo umire. Infektivna oboljenja imaju cikličan tok i imaju epidemijske razmere i uvek u epidemijama nose, oboljeva veliki broj ljudi i nose neku veliku smrtnost. Tako da imunizaciju zaista ne bi trebalo izbjegavati. Nije istina da na zapadu nije obavezna imunizacija i na zapadu je obavezna kao i kod nas. Mi smo siromašna zemlja i kod nas imamo vakcine protiv 10 obaveznih oboljenja, očekujemo uvođenje još nekih novih, uključujemo i sami po indikacijama imunizaciju od nekih infektivnih oboljenja. Na zapadu, to čak u Americi, recimo, deca se vakcinišu protiv 16 infektivnih oboljenja i imunizacija je takođe obavezna kao i kod nas. Znači, deca koja po odluci njihovih roditelja ne prime vakcinu, ona ne mogu da se upišu u vrtiće, ne mogu da se upišu u škole, mogu da imaju samo privatne učitelje. Znači, ne mogu ipak u kolektiv, jer je to opasnost za izbijanje oboljenja masovnih i opasnost za veliki broj ljudi. Tako da ne stoji to što jedan broj naših roditelja misli da oni mogu da odlučuju, jer ne odlučuju oni o sudbini samo svoje dece, odlučuju o sudbini i dece generacijske, pre i posle njihove dece, ali čak i o svojoj, o generaciji svojih vršnjaka, jer generacija sadašnjih roditelja je vakcinisana, ali im je imunitet opao. Ako se desi epidemija, veliki broj odraslih ljudi će takođe biti bolestan, oboleće. Kako će proći, to je vrlo teško reći, pošto odrasli teže podnose infektivna oboljenja vezana za dečiji uzrast nego deca. Da li postoje neke negativne pojave koje se javljaju upravo zbog vakcinacije? Bilo koje vakcine? Naravno, postoje, ali to su uglavnom beznačajne pojave koje se dešavaju. Najčešće to bude febrilnost, znači skok temperature, koji najčešće i nije visok. Dete može da bude uznemireno, plačljivo, može da se desi i lokalna reakcija, crvenilo, otok, toplo mesto gde je data vakcina. To su najčešće reakcije. Neke ozbiljnije, niko od nas ne može da kaže da je nemoguće da se dese, vrlo verovatno da je moguće, ali to je izuzetno retko. Mi, na svu sreću, na našem terenu, tako ozbiljne stvari nismo imali. Veza između autizma i MMR-a zaista nije naučno dokazana. Jedina stvar koja, ajde da kažemo, ima veze sa MMR-om i progovaranjem je uzrast. MMR se prima u vreme kad se progovara, pa roditelji vezaju taj problem jedan za drugi, iako nikakve veze nemaju. Prosto ne. Autizam se prepoznaje i pre prvog rođendana ako se gleda kako treba da se gleda. I što se tiče autizma, on ima i genetsku podlogu i uticaj okruženja svakako. Okruženja u smislu razvoja još intrauterinog i okruženja kad se dete rodi, čak i vezano za sam porođaj i kako će beba proći na porođaju, možda ima uticaja na razvoj autizma. Jer tamo gde imamo autističnu decu, ako im prelistate kartončiće, oni su ipak deca sa rizikom. Ili su preterminska deca, ili su deca koja su trpela još u stomaku, ili imaju genetiku, genetsku opterećenost. Znači, kad se pošteno izlista njihov zdravstveni karton, onda ipak ima rizika za
neko trpljenje koje se kasnije ispolje. Znači nije to ipak MMR vakcina. Od marta prošle godine, od kada je stupio na snagu zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, koji propisuje kaznu od 30 do 150 hiljada dinara za one koji odluče da ne vakcinišu dete, podneto je preko 200 krivičnih prijava.